priliku da pozdravim sve odbornike, predstavnike izvršne vlasti, da kažem da imamo kvorum za današnju sednicu. Od 15 prisutnih odbornika prisutno je 14, znači imamo kvorum za dalji rad. Međuvremenu su pristigli predstavnici OSCE-a u priliku iskoristili da ih pozdravim. Kao što sam rekao, znači od 15 odbornika prisutno je 14 odbornika, tako da imamo kvorum za dalji rad, to je treću redovnu sednicu Skupštine opštine Pavle Špasine. Za današnju treću redovnu sednicu dnevni red glasi ovako. Prva tačka, usvajanje zapisnika sa prethodne sednice od 2 tromesečni finansijski izveštaj za period januar-mart 2016. Po 3 predlog za prevođenje sredstava sopstvenih prihoda iz 2015. i 2016. godinu. Po 4 opštinski plan o energetskoj efikasnosti. Po 5 predlog pravilnika o sanitarnom nadzoru. Po 6 predlog pravilnika o javnim komunalnim uslugama. Po 7 izmena i dopuna pravilnika takse za javne usluge. Po 8 izmena i dopuna pravilnika o minimalno higijensko-tehničkim sanitarnim uslovima radnih prostorija, postrojenja, opreme zaštite na radu i zaštitu životne sredine. Po 9 izmena i dopuna pravilnika za radno vreme. Po 10 zapisnik sa prve sednice Odbora za bezbednost zajednica. Pod 11 razlog. Da li neko od odbornika ili od predstavnika izvršne vlasti želi dopunu dnevnog reda? Izvolite, direktor financije ima reč. Pozdravljam sve i da se obratim sa zahtevom na Komitetu za politiku i finansiju. Šef budžeta je dao predlog da se sredstva iz robe i usluga prenesu u komunalne usluge u iznosu 5.000 €. Da li je to uvršteno u dnevni red? Jeste sednice odbora. Da li, pa bi da to ide kao predlog ovde za Skupštinu i da možemo to razmatramo? Da, mora da ide znači na novo predlog, na samoj sednici, jer smo se mi na Odboru za politiku i finansije, kao što ste rekli, šef financija je predložio ovu tačku. Ona je znači bila uvršena na dnevni red na Odboru za politiku i finansije, međutim, zaključak je bio, evo samo da kažem, pošto je ovo odbor za zapisnik, tačnije da se tražimo, znači da se za predstojeću redovnu, to je današnju sednicu, da znači dodatno objašnjenje zašto su ta potrebna sredstva i zbog kojih sudskih odluka su ta sredstva skinuta. Sudske odluke su ovde, a da uvrstimo tačku dnevni red, pa ćemo kad dođe razmatrati tome. Predlog da uvrstiti tačku dnevnog reda, kako bi mogu ja da objasnim zašto to tražim. Da li imate u materijalu samo jedan primjerak ili imate za sve odbornike i ostalo da bi Ja sam mislio da je, pošto je dao šef budžeta. Dobro, mi smo dobili samo ovaj znači zahtev, bez nekog dodatnog. Ne, samo zahtev. Da, ovo je materijal. Imaš ti projekte, imaš sve. Ima zahtev. Da znamo kako se radi. Mislim da bi ipak odbornici najbolje trebali da imaju to pre nego što glasuju za dopunu dnevnog reda, znači da bude ova tačka uvrštena u dnevni red. Kažem da bi objasnio koliko je novca skinuto preko prinudne naplate u 2016. godini. Tražio sam predmete od Ministarstva financija, dobio predmete prošle nedelje. I zbog toga što je sa koda kontrole skinuto više nego što smo planirali da trošimo, došli smo u situaciji da su nam potrebna sredstva za maj i jun mesec koje treba da platimo, ali sredstva su skinuta na ime prinudne naplate. I zbog toga tražim da Skupština donese odluku da se sredstva iz robe usluga prenesu na kod komunalije. Ajde, ako treba, daću vam vremena da se podeli to odbornicima da vide o čemu se radi. I ovo. Dobro. Zahtjev 16. godine. Predlog nam je došao od Departmana za financije. Nadam se da svi odbornici imaju kod sebe materijal za ovu tačku.
Otvaram raspravu povodom ove tačke. Pre nego što se neko možda od odbornika javlja, ja bih dao reč prvo direktoru finansija kao predlagaču ove tačke. To je tromesečni finansijski izvještaj. Izvolite. Hvala. Svi ste dobili ciljno srednji materijal kojeg možete vidjeti ukupan budžet planiran za 2016. godinu i po mesecima kako i šta trošimo. Vidite svi da u januaru mesecu je osim ime plata do funkcionisanja, dok sistem nije krenuo sa funkcionisanjem, to je već kraj januara, onda u februaru imamo plaćanje ostalih troškova, svaki mesec imate posebno i koliko je potrošeno u prvom kvartalu. Pored toga imate i pregled po kodovima, šta je sve plaćeno, koliko je potrošeno. Pored rashoda za prvi kvartal također imate i ukupne prihode, opet po ekonomskim kodovima, kako je opština prikupila sopstvene prihode. Ukratko, svi imate pregled ispred sebe, tako da ako ima nekih komentara ili pitanja, ja ne bih da dužim se. Hvala, direktore. Da li se neko od odbornika javlja povodom tromesečnog finansijskog izvještaja? Samo da kažem da smo mi ovu tačku naravno imali na odboru za politiku i finansije. Govorili smo nešto više o tome. Ja bih htio normalno da čujem neko drugo mišljenje osnovnih odbornika koji nisu članovi odbora za politiku i finansije, koji imaju nešto da kažu povodom ovog tromesečnog finansijskog izvještaja. Ja ću sigurno reći nešto ukratko o tome. Prvo bih dao prednost nekim drugim odbornicima koji se javljaju za reč. Izvolite, da li se neko javlja za reč? Niko ne javlja za reč, ja ću biti, nadam se, kratak, pošto imamo ovaj materijal za ovu sednicu. Što se tiče tromesečnog finansijskog izvještaja, ja sam i na odboru za politiku i finansije rekao oko pojedinih troškova iz nekih kodova, tačnije troškovi mobilne telefonije koji su sada u ovom periodu, to je tromesečnom periodu 2016. godine, potrošeni 3.370 eura, a prošle godine je to bilo znatno manje, to je 732 eura je bilo potrošeno. Što se tiče koda gorivo za vozilo, imamo potrošnju od 5.015 eura. Prošle godine imam ja tromesečni finansijski izveštaj, ne znam zašto je do toga došlo, međutim tada je kolona ovde u tom kodu bila prazna. Znači nije uopšte navedeno koliko su sredstva za taj period bila utrošena, ne znam sad zbog čega. Isto i u kodu 13.953 osiguranje zgrada i ostalo, sada imamo utrošak od 4.239, a od prošle godine isti period, kolona je isto i tu ostala prazna, znači nemamo ništa navedeno, ne znam zbog čega je to. Ovdje bi se osvrnuo na registraciji vozila. Ne znam da li možda došlo do tehničke greške ili možda ja nisam u pravu. Registracija vozila piše ovdje u ovom kodu, znači 420, a u prošloj godini piše da je to taksa od registracije vozila. Međutim, imamo na drugoj strani, kada se radi, evo ovdje imamo u kodu taksa registrovanja vozila 785. Da li je tu došlo možda do tehničke greške i ostalo? Ja mislim da je to u pitanju, ne bih rekao da je nešto drugo. Što se tiče isplate sudske odluke, da kažem da smo prošli put, to je prošle godine za isti period, imali 999 eura utrošeno. Ove godine imamo na ime isplate sudske odluke potrošeno 9.616 eura, to je znači oko 10 puta više. I kao što sam na odboru rekao, nadam se da ne oduzimam vreme ostalim odbornicima,
oko pitanja administrativnog asistenta, gde je opština kažnjena sa 5.000 eura još septembra meseca, a da niko o tome nije želeo javno da govori. Ja bih želeo da i po tim pitanjama čujemo nešto od direktora da kaže u vezi tog slučaja nešto. Mislim da nije fair da trošimo novac mimo zakona, iako ga znamo da ga nemamo, evo, uvek nam dođe neki predlog da moramo da vršimo neki prebačaj i ostalo, a da ovako trošimo novac na kaznu. Toliko ja. Izvolite, da li neko od odbornika želi reći ili možda direktor? Izvolite. Ono što sad opština radi, tako kažem, prošle godine smo na početku imali budžet od 7.000 eura za robe i usluge. I onda na početku je od tih 7 već nekih 5 otišlo na prinudnu naplatu. Tako da opština nije imala sredstva i nije redovno izvršavala svoje obaveze. Ove godine imamo 131.000 robe i usluge. Planirali smo svoje rashode i po tom planu i trošimo sredstva. Znači, odmah smo krenuli. Ono što Skupština treba da zna, zadnje angažovanje robe i usluga od prošle godine je 26. novembra. Sve fakture koje su stigle posle 26. novembra nisu mogle, znači sredstva nisu mogle da budu angažovane. Tako da, račun za telefon uključuje račun novembar-decembar 2015. Račun za gorivo za novembar mesec je stigao posle 1. decembra. Znači, uključuje novembar-decembar. Račun za osiguranje zgrade uključuje račun decembar mesec i redovno sad dalje. Znači, januar, februar, odnosno sve te isplate idu redovno. Zato je ta razlika, zato što prošle godine na početku godine nismo imali sredstva, sada imamo ta sredstva i redovno podmirujemo svoje obaveze. Što se tiče sudskih odluka, na sudske odluke, zašto, ovdje ću iskoristiti priliku da kažem, u aprilu mesecu smo dobili izveštaj da nam je do sada skinuto 25.000 na ime sudskih odluka. Sudske odluke su sve su to neplaćeni računi iz 2012. i 2013. Osim za 2 sudske odluke za koje sam zvanično dobio obaveštenje, za ostale nisam dobio. Pismeno sam tražio, što će u sledećoj sedmici dobiti pismeno sam tražio od Ministarstva finansija na osnovu kojih, odnosno za koje sudske odluke ili odluke privatnog izvršitelja je skinut novac. Za 2 odluke za koje sam dobio pismeno obaveštenje je CIRI, to je trgovinska firma koja je opremila opštinu tepisima, zavesama i šta je još tamo. To je iz 2012. Nije postojao ugovor, nije postojao trgovinska procedura, osnovno to nije mogla da plati, bar nekad smo mi ovde. I to je stiglo preko privatnog izvršitelja sa kamatom od 3.000 eura, tako da to nas košta nekih 14-15.000 eura. Onda imamo memorandum sa Ministarstvom za lokalnu samoupravu smo imali za neke radove u bolnici ili zgradi Centra porodične medicine. Međutim, Ministarstvo do kraja godine nije isplatilo fakturu, pa je teret pao na opštinu. Pošto sad pripremamo materijal za to, uz tu fakturu dostavit ću i memorandum sa NAS-om, kako biste imali uvid u to. Za ostale prinudne naplate, nemam validnu dokumentaciju, odnosno osim dokumentacije kao dokaz na kome stoji CPO obrazac, da su sredstva skinuta i naredba privatnog izvršitelja. Ne postoji ostala dokumentacija ni u opštini, a zvanično sam tražio kompletnu dokumentaciju od Ministarstva finansija, to što sam tražio samo je ovo što je poslato. Tako da svu dokumentaciju imat ćete na uvid. Još nešto što bih dodao, zašto je sad tražen da se sredstva iz robe i usluge prenesu u komunalije? Zato što je sa komunalija skinuto 25.000 eura po osnovu, znači, mart i april mesec. Vi ovdje vidite do marta 9.000 i nešto, ali u aprilu mesecu, kako sam dobio informaciju, a nama da ne bismo
kasnili, da kažem, sa isplatom svojih obaveza. To je razlog zašto tražim sad, kraj aprila, ali smo mi u toku aprila dobili informaciju da su skinuta sredstva i da do juna nećemo imati sredstva u hodu komunalne. To je problem sa tim što stižu te stare naplate i bez obzira na to kako mi planirali trošenje sredstava i organizovali naše potrebe prema sredstvima, kad god stigne neka aprilna naplata, poremeti taj plan, tako da je veoma teško pratiti taj plan realizacije. Samo da vas prekinem, u vezi asistenta, kako možete da mi kažete, od sredstvima o 5.000 eura. Od administrativnog asistenta predsjedavajućeg skupštine. 5.000 eura. Na ime čega je plaćeno? Zašto je opština kažnjena za administrativnog asistenta? Nisam odličan za to. Dobro. Hvala direktore na odgovor. Da li neko od odbornika želi reći po tromesečnog finansijskog izveštaja? Pošto je direktor tu na raspolaganju. Da li se još neko javlja? Izvolite. Mislim da treba da je nadležan direktor financija za sva sredstva koja odlazi iz budžeta opštine. Tako da ne treba da se izvlači da nije nadležan. Ja smatram da nisam dobio adekvatan odgovor, ali odgovor je takav kakav sad. Kakav će ishod da bude u narednom periodu, to ćemo da vidimo. Da li još neko želi reći? Ako niko ne želi reći, prelazimo na treću tačku, to je predlog za prebačaj sredstava iz opštenih prihoda iz 2015. i 2016. godinu. Tu je znači direktor budžeta i finansije, pošto je on predlagač. Samo da kažem da smo mi na Odboru za politiku i finansije dali preporuku za usvajanje ovog predloga. Otvaram raspravu povodom ove tačke, dajem prvo reč naravno direktoru kao predlagaču, a posle toga ako neko ima od odbornika da nešto kaže. Izvolite, direktor. Sredstva koja nisu utrošena u sopstveni prihodi, koja nisu utrošena u 2015. godini, stoje na raspolaganju opštini i treba, odnosno ovaj tehnički deo gde Skupština donosi odluku da se sredstva iz 2000 neutrošena sredstva iz 2015. prenesu u budžetsku 2016. i kao takva stoje na raspolaganju opštine, odnosno omogućava se njihovo trošenje. Opet ću da napomenem da ta sredstva, prenos ovih sredstava je, odnosno ovom odlukom se samo omogućava prenos sredstava, a trošenje tih sredstava takođe se odobrava skupštinskom odlukom. Odnosno, već je, mislim, Skupština i donela 16.000 eura za izgradnju investorima, ali i odredila je prioritetne projekte, tako da i za sve ostalo, znači trošenje ovih sredstava u odluku Skupštine. Ovo je čisto tehnički deo gde Skupština donosi odluku da se ta sredstva aktiviraju, tako kažem, iz 2015. Hvala, direktor. Da li je neko od odbornika želi reći po ovoj tački? Da li se još neko javlja za reč? Se niko ne javlja za reč, sam da kažem da je prisutno 14 odbornika sada trenutno, što ću ovaj predlog da stavim na glasanju, pošto je kolega Petrović izašao nakratko. Znači, stavljam predlog za prebačaj sredstava iz sopstvenih prihoda iz 2015. i 2016. godinu na glasanju. Ko je za ovaj predlog? Glasova za. Ko je protiv? Nema. Ko je uzdržan? Jedan. Hvala. Konstatujem da je sa 13 glasova za i glas uzdržan usvojen predlog za prebačaj sredstava sopstvenih prihoda iz 2015. i 2016. godine. Krećemo sa četvrtom tačkom. Četvrta tačka je Sveopštinski plan o energetskoj efikasnosti
Nadam se da svi odbornici imaju materijal kod sebe vezano za ovu tačku. Predlog dolazi iz kancelarije gradonačelnika. Pošto je tu zamjenik gradonačelnika, šef kabineta, nadam se da će oni dati neko kratko objašnjenje u vezi ovog predloga. Izvolite. Izvolite. Pozdrav svim prisutnima oko takozvani opcijski plan za energetsku efikasnost. Imati sebe, to je u stvari on je zapravo bio prezentovan na Odboru za stolicu i financije i ukratko to je plan koji je zapravo zakonska obaveza opštine. Mi smo jedna od opština koja do sad imala ovakav plan i u saradnji sa USAID-om došli smo do realizacije jednog ovakvog plana koji bi trebalo da koristi kao zapravo ovaj plan nije, da kažem, svako ima svoje neke nedostatke, ali treba da nam koristi kao neki uput za dalje rješavanje problema vezanih za ovu temu. Kao što rekao, plan je rađen u saradnji sa USAID-om koji je angažovao stručnjaka zvanu Nake Gaši i imamo sve ove statističke podatke je radila pomenuta gospođa. Na kraju ovog plana imamo tabelu koja predstavlja neke preporuke šta bi mi od ovih mera trebali da preuzmemo kako bi počeli tu neku sliku vezanu za energetsku efikasnost u samom opštini i samim tim i rasteretili budžet opštine. Tako da, ukoliko imate neka pitanja, možete da postavite. Ukratko, takođe bih naveo da je ovaj plan prethodno prešao kroz Kosovsku agenciju za energetsku efikasnost i od njih je dobio zeleno svetlo, tako da ostaje da se usvoji na Skupštini ili se ne usvoji, zavisi od vas odbornika. Kao mere koje će biti preduzeti jedna od mera u jednom budućem vremenskom roku jesu dva projekta vezana za lučku rasvetnu tehnologiju i instalacija kotla za parno grejanje u zgradi opštine Špasin. Hvala, gospodine Statoviću. Da li neko od odbornika želi reč? Možda je bilo izvrano. Da li se još neko javlja? Ako se niko ne javlja... Sve bih samo dopunio da je plan je svakako podoban izmenama. On nije savršen, zato treba da posluži samo kao smernica ka poboljšanju te neke opšte slike i da svakako svaka sugestija i svaka dopuna ili predlog vezana za ovaj plan je dobrodošla. Da li se još neko javlja za reč? Povodom opštinskog plana o energetskoj efikasnosti. Se niko ne javlja. Kažem prvo da, pošto se stalno menjujemo jedan odbornik uđe jedan izgled, mogu da kažem samo da je sada trenutno prisutno 14 odbornika. Gospodin Zoran Stojković je napustio sednicu zbog nekih privatnih razloga. Ja bih, ako nema niko ko se ne javlja za reč, stavio opštinski plan o energetskoj efikasnosti na glasanju. Ko je za usvajanje opštinskog plana o energetskoj efikasnosti? Glasova za, hvala. Protiv nema, uzdržanih nema. Konstatujem da je usvojen opštinski plan o energetskoj efikasnosti sa 14 glasova za. Peta tačka je predlog pravilnika o sanitarnom nadzoru. Pravilnik dolazi, znači kao i ostali, i ovaj pravilnik dolazi od plana javnih usluga. Nadam se samo da svi odbornici imaju materijal vezano za ovu tačku. Ako neko slučajno od odbornika nema, nek se javi.
Otvaram znači raspravu o predlogu pravilnika o sanitarnom nadzoru. Naravno, ako direktor želi reč kao predlagač, pa onda od ostalih odbornika koji želi izvrši. Izvolite, direktor Cakrić. Hvala lepo. Dobar dan svima. Evo, kao što je predsjedavajući rekao, ja ću u paketu da kažem za sve predloge pravilnika i za sve pravilnike. Mi smo na odboru za politiku i financije razmatrali ovim problemima. Mogu samo ukratko da kažem da je možda ovo trebalo raditi da se odradi, ali hoću da kažem da je cilj ovih pravilnika i izmene i dopune pravilnika jednostavno da se usavrši rad inspekcijske službe po svim nivoima. Vi znate da nemamo baš neke uspehe na tom polju, ali eto, sada je na nama i na nama da razmotrimo svi zajednički ove probleme koje nas muče po svim nivoima, znači sanitarni, komunalni i tržišni pravilnik, normalno i izmene i dopune pravilnika, tako da i ono što je vrlo bitno i cene koje su predviđene za javne površine, normalno i kaznene mere. Mogu da kažem, svi ovi pravilnici su zasnovani po zakonu o lokalnoj samoupravi i u saradnji sa svim susjednim našim opštinama koje su to radile, odradili i doneli imaju svoje pravila. Za sada bi toliko, ukoliko neko ima da pita, neki govori. Hvala. Da li još neko želi reći? Samo da kažem da je jako bitno da usvojimo ove pravilnike i da omogućimo našim službenicima, to jest inspektorima, da rade svoj posao onako kako treba da rade. Drago mi je da su najzad ovi predlozi pravilnika došli na dnevni red, jer svesni smo da 2,5 godine stvarno, da kažem, nismo imali ove pravilnike predate od strane izvršne vlasti. Naravno da su oni podložni uvek izmenama i dopunama, to se i u svim opštinama radi, ne samo u našoj, uvek pravilnici mogu da se menjaju kad god neko od izvršne vlasti ili od odbornika smatra da treba. Da li se još neko javlja povodom pravilnika o sanitarnom nadzoru? Ako se niko ne javlja, stavljam na glasanje predlog pravilnika o sanitarnom nadzoru. Ko je za usvajanje ovakvog pravilnika? 14 glasova za. Ko je protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 14 glasova za usvojen predlog pravilnika o sanitarnom nadzoru. Od 6 imamo predlog pravilnika o javnim komunalnim uslugama. Otvaram raspravu povodom ove tačke. Da li neko želi reč? Da li neko želi reč povodom predloga pravilnika o javnim komunalnim uslugama? Ako niko ne želi reč, stavljam predlog pravilnika o javnim komunalnim uslugama na glasanje. Ko je za usvajanje ovog pravilnika? 13 za. 14, izvinite, gospodin Petrović, nisam vas uverao. Znači 14 za, ko je protiv? Nema. Uzdržanih? Nema. Konstatujem da je sa 14 glasova za i nijedan protiv usvojen ovaj predlog pravilnika o javnim komunalnim uslugama. Pod 7 imamo izmena i dopuna pravilnika takse za javne usluge. Da kažem da smo i ovu tačku imali na odboru za politiku i financije. Tu je malo više dileme bilo. Mišljenja smo odbora za politiku i financije da
ovaj pravilnik, naravno ako se i direktor slaže, pošto je tako bilo na Odboru za politiku i finansiju, mislim da ne bi bilo lošo, pošto nemamo tačni podaci o kojoj se javnoj površini tačno i precizno kaže, koliko naplatu imamo što se tiče javne površine i cena koja je za tu namenu. Mislim da bi, ako se direktor slaže, da posle ove sednice, to jest posle praznika koji nadolazi, posle toga organizujemo jedan sastanak sa poslovnim subjektima i da vidimo da tu najbolje rješenje nađemo, jer mislim da su u pitanju i objekti gde se neki nalaze u centru sela ili neki na periferiji. Mislim da bi tu trebali da nađemo neko rješenje, da vidimo i oko površine koja je zauzeta, da bar neko ko ima 10 kvadrata koristi javnu površinu i neko ko koristi 40 ili 50, da ne stavljamo, što se kaže, u isti koš, da tu nađemo rješenje i da vidimo u razgovoru sa, naravno, poslovnim subjektima, najviše o njima se radi koji koriste javnu površinu. Ako se slažete, ja mislim da, evo, ja sam spreman, pre nego što vam dam reč, znači ja sam tu spreman kao predsjedavajući i kao direktor se javnih usluga i inspektori da u razgovoru sa, naravno, korisnicima javnih površina nađemo neko najbolje optimalno rješenje koje će dati stvarno jedno trajno rješenje i da opština stvarno ima naplatu i da svi korisnici javnih površina naravno izbire svoje obaveze za to što koristi. Izvolite. Evo, ako mogu da kažem samo da vas dopunim, ništa nije sporno, normalno kad je u pitanju novac, tu je i problem. Ovde malo da vas dopunim, ovde ima, a zato je po zonama, broj 1 i broj 2. U prvoj zoni svi lokali i objekti, odnosno javne površine 2 eura, u drugoj zoni 1 euro. Ali nije na odmet, pošto se radi o našim građanima i znamo kakva je ekonomska situacija, mi ćemo na Odboru za javne usluge sa gospodinom Jocićem da zajedno sednemo, razmotrimo sve moguće te probleme i da nađemo najbolje rješenje u interesu građana. Tako da ništa nije sporno. Ovaj pravilnik za sada nek ostane na nekoj sledećoj sednici, da se usvoji. Ovo neće odmah da ide na primjeru, tako da, ali koliko ja vidim ovde, samo su sporne javne površine. Na našoj teritoriji imamo nekih 6 do 7 tih, da kažemo, poslovnih prostora ili lokala koji rade i ljudi sada ne izmiruju svoje obaveze, ali moramo da nađemo neku najbolju skalu, najbolji predlog koji je sve podnošli. I za opštinu, i za građane, i za sami ljudi. Evo toliko. Hvala, da li neko od odbornika želi reći o ovoj tački? Svima se što smo na Odboru za finansije smatrali ovaj predlog. Samo jedna stavka u predlogu, tačka 5.5, recimo, postavljanja reklama murala po fasadama zgrada po metru kvadratnom 30 evra. To je ono svaki pamet, 30 evra. Mi smo sredina, znači 3 sela. Znači da se izvrši korekcija svakako da bude neki razumne cene. I da se da kvadratura po zonama. Znači prva zona do koliko kvadrata? Jer nije smo dodali moj predlog bio bez. Normalno, neko od narednih sedmica. Neko može da plati već 2 evra, ima 10 kvadrata, šta je to 8? Može 10 kvadrata. Znači korekcija cena se izvrši sve odloženo. Da. Znači da se odloži da se izvrši korekcija. Da li još neko želi reći o ovoj tački? Evo ja imam predlog, znači da se
stavit ćemo na glasanje da se ova tačka, naravno, da se odbornici izjasne, se ova tačka odloži do naredne, znači, sjednice, kako bi prošla i kroz odbor za javne usluge, a i naravno da ću ja u saradnji sa direktorom za javne usluge organizovati sastanak sa, naravno, preduzetnicima, to jest korisnicima javnih površina, oko svih pitanja, ne samo u vezi iznosa, nego i oko svih drugih pitanja povodom ove tačke. Koje je za odlaganje ove tačke u narodnoj narednoj sednici? Hvala, 14 za. Nema uzdržanih, nema. Konstatujem da je ova tačka odložena za narednu sednicu. 8. tačka je izmjena i dopuna pravilnika o minimalnom higijensko-tehničkim sanitarnim uslovima radnih prostorija, postrojenja, opreme, zaštite na radu i zaštitu životne sredine. Otvaram raspravu povodom ove tačke. Ko želi reč? Da li se neko javlja povodom ove tačke? Samo da kažem da je Odbor za politiku i finansije dao saglasnost, to je preporuku za usvajanje ovog pravilnika. Ako se niko ne javlja, stavljam na glasanje izmjene i dopune pravilnika o minimalnom higijensko-tehničkim sanitarnim uslovima radnih prostorija, postrojenja, opreme, zaštite na radu i zaštitu životne sredine. Ko je za usvajanje ovog pravilnika? 14 za, protiv nema, uzdržanih nema. Konstatujem da je ova tačka prihvaćena, to je usvojena izmjena i dopuna pravilnika o minimalnom tehničkom sanitarnim uslovima postrojenja, opreme, zaštite na radu i zaštitu životne sredine. 9. tačka je izmjena i dopuna pravilnika za radno vreme. Otvaram raspravu povodom ove tačke, to je pravilnika za radno vreme. Da li direktor želi reč ili neko od odbornika? Da li se neko javlja za reč povodom ove tačke? Ako se niko ne javlja, stavljam izmjene i dopune pravilnika za radno vreme na glasanje. Ko je za usvajanje, to je izmjene i dopune pravilnika za radno vreme? 14 glasova za, protiv, uzdržanih nema. Konstatujem da je usvajan pravilnik za radno vreme, to je izmjene i dopuna pravilnika za radno vreme. 10. tačka je zapisnik sa prve sednice opštinskog odbora za bezbednost. Da li direktor javnih usluga i bezbednosti želi reč povodom zapisnika sa opštinskog odbora za bezbednost? Evo, da kažem, pa reći, ne bih komentarisao posebno. Pošto su se umeđu vremenu sam da vas prekinem gde su neke stvari, možda želite da... Materijal su svi odbornici imali blago vremena, ukoliko neko ima nešto da pita, nek pita. Evo, želim da vas obavestim, možda ste i većina čuli, da su noćas obijene prostorije pošte i tržište rada u Partišu. Policija je blagovremeno izveštena uviđa i odradila svoj deo posla, takođe i naši su ljudi bili tamo. Sada je posao na policiji i drugim organima da rade svoj deo posla. Toliko. U vezi zapisnika, ukoliko želi da pita.
Hvala da izvolite, da li neko dobro koji želi reći? Ovim zapisnika sa odbora za bezbednost. Niko ne želi. Prelazimo na 11. tačku. Tačka 11 je razlog. Da li neko po tačkom razlog želi nešto da kaže? Izvolite, zamenik gradonačelnika gospodin Trajković. Želim samo da gospodin predsjedavajući u buduće, kad bude došli odbornici i budu prisutni 10 minuta na sednici i napuste da tog dana nemaju dnevnicu. Hvala. Jer dođe samo očigledno da se potpišu i napuste. Mogu da kažem da odbornik je bio prisutan na bar na pola ove sednice. Ne kažem za ovog odbornika, ja kažem za odbornici. Ja nisam imenovan jednog odbornika. Izvinjavam se ako sam vas loše čuo. Rekli sam i prošli put. Ja sam i zamolio odbornike da naravno budu prisutni na svim sjednicama i na odborima, ali sada ako ima neki baš privatnih razloga i ostalo ne mogu da ulazim u to da ja nikog ne mogu silom ovde da držim. Direktor financije je već napustio među vremenu da kažem da sam ja obavio razgovor sa direktorom financije i šefom kabineta gradonačelnika o zakonu koji je stigao i kod izvršne vlasti, kod zakonodavne, a to je u pitanju zahtev gospodina Dragićevića lokalnog partijskog sa predlogom za pomoć koja treba za crkvu u Partišu. Znači, radi se, imali smo i pred toga, ako se sjećate, na jednoj od sjednica, gde crkva u Partišu prokišnjava i velike su oštećenja svakim danom. Stigo je predlog i ostalo, tu je i specifikacija o čemu se radi. Ja sam u razgovoru sa direktorom financija gledam da nađem neko rješenje, da vidimo kako možemo to da rešimo, kako da pomognemo crkvi u Partišu, da se to sredi, znači da se ne deši urušavanje, jer prilikom velikih padanja i ostalo štećuju se tamo zidovi crkve. No, međutim, u razgovoru sa direktorom dobio sam odgovor da opština nema sredstava, bar sa sada, što se tiče ove vrste pomoći za crkvu u Partišu, jer radi se samo o sopstvenim prihodima, znači koje je opština sakupila 2015. godine. Skupština je već alocirala 16.000 evra za vizitatorijum na Glavičici i ostala sredstva, kako je direktor rekao, bit će iskorišćena za participaciju za asfaltiranje nekih ulica, ja mislim u Budizi, i pojavilo se znači novo tamo u Partišu kod omladinskog centra. Toliko o tom zahtevu da kažem, da ne ispade da počuvam kod sebe u fioku i da ne želim da upoznam odbornike. Prošli put je isto i direktor katastra bio tu na odboru za politiku i financije, tada je isto napustio. Ja sam hteo i sada, mislio sam da će biti prisutan na sednici, da kažem da je stigao jedan zahtev isto od strane Saše Rajčića, koji je dobio plac za vreme prvog mandata. Sigurno se sjeća kada su placi dodeljeni u Partišu. Čovjek je dobio znači 3 placa. Sada se obraća Skupštini da li mu je plac oduzet ili nije. Ja mogu da kažem da Skupština nije imala takav predlog, plac nije oduzet gospodinu Rajčiću. Mislim da adresa na kojoj treba da se javi to je Departman za katastar i geodeziju, jer u pitanju je da je dotičnoj osobi dodeljen plac, tada se tako radilo, ne znam koja je parcela u pitanju, broj 9, tada se gradilo, znači, finansijeri koji su bili građano je, znači, odmah jedna do druga kuća, naravno, znači, njegov plac i dalje, znači, ta odluka ostaje na snazi,
jedino to da reši sa direktoratom za katastar i geodeziju, ako je našo nekog donatora ili da li će ministarstvo da gradi ili će možda on sam nešto početi sa radom, sigurno da odgovor će dobiti u odelenju katastra, da mu se dodali naredna parcela i da taj problem bude rešen, da čovek ne bi se obraćao u Skupštini, jer Skupština je donela odluku i nije donela nikakvu drugu odluku o oduzimanju placa. Toliko što se tiče ovih zahteva. Izvolite, da li još neko želi reći? Ako niko ne želi, sednica je završena. Hvala i izvinite za oduzeti vreme. Hvala vam na očišću. Sretan Uskrs svima. Da se vidimo na narednoj sednici.